Stao na put i rekao zvaću policiju, ajde. Ajde, ajde da vas uhapse, preti. Vi ste sve dok nisam i ništa, samo sam rekao za psa, ajde sad gađi. Sad ćete uhapsiti, ajde. To je ta kuća, Nikola Tesla 48. Ništa pa se... Policija stiže, batice. Šta sam ja vam uradio? Stao sam za psa samo da vidim kako je. Jel? Molim? Samo! Bićete uhapšeni sad. Čekaj, slikat ću i ja tebe, čekaj! Stavi slikat!